Dobar dan i pomoć Bog narode Srbije, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je narodni poslanik gospodin Dejan Bulatović. Pomoć Bog, Dejane. Bog vam pomogao i hvala na pozivu i pozdrav svim slušalcima i gledalcima vaše radio televizije. Za one koji možda slučajno ne znaju, Dejan Bulatović, osim što je narodni poslanik, je čovek koji živi od poljoprivrede, poljoprivrednik. On se trenutno nalazi u centru Novog Sada, gde je u toku blokada grada od strane poljoprivrednika. Možete da nam kažete šta se trenutno događa i zašto su seljaci došli u centar Novi Sad da blokiraju grad? Pa evo, ovde je zaista veliki broj traktora ispred same pokrajinske vlade. To su ljudi koji su nezadovoljni trenutnim stanjem u poljoprivredi u Srbiji, ali koji su generalno zabrinuti za sve ono što će se dešavati u budućnosti. Kada kažemo da je suša, velika suša u Srbiji, da usevi jednostavno propadaju, da je veliki broj ljudi koji žive od poljoprivrede, a da od države nemaju nikakvu garanciju da će država biti prema njima, ja se izvinjam, znači država prema njima izaći sa raznim, da kažem, planovima, merama koje bi morale da budu prema poljoprivredi. Dakle, ako država i ovog puta ostane nema, ti ljudi prosto neće moći da hrane svoje porodice, ugasit će se i onaj mali tračak nade za poljoprivredu i zaista ćemo od jednog giganta poljoprivrednog u zemlji Srbiji postati zemlja koja nema svoju poljoprivredu. Nećemo imati svoje žito, kukuruz, suncokret, nećemo imati svoje meso, nećemo imati svoje mleko, sireve, nećemo imati ništa od toga i onda nam zaista preti ne samo siromaštvo, nego nam preti opšta glad. I to je ono što se ovi ljudi brinu i zato su došli sa svojim traktorima, s tom mehanizacijom, te izraze svoje nezadovoljstvo i zabrinutost, blokiran je i bulevar u jednom trenutku bio, sad su sklonili, to je bilo upozorenje. Kako sam razumeo, oni će ponovo ići u blokadu samog bulevara. Dakle, i ovaj, kako sam razumeo, protest će biti radikalniji, da su ljudi spremni bukvalno da idu do kraja, dokle god neko od nadležnih institucija ili ljudi koji mogu da daju odgovore u ovom slučaju, izađu i kažu im konkretno koje su mere, šta je budućnost poljoprivrede u Srbiji. E sad, poljoprivrednici traže jednu stvar, da im budu oslobođeni od akciza kada je u pitanju benzin, traže da 100 litara budu po hektaru oslobođene akciza. Jel možete, pošto sam vam se tako najavio kao čovjek koji žive od poljoprivrede, da nam plastično na vašem primjeru objasnite koliko je bitno to da bude benzin dostupan seljacima i koliko u stvari su ogromni troškovi koje imaju poljoprivrednici u proizvodnji? Pa jeste, vi znate da, ja ću to odgovoriti na dva načina sa dva aspekta. Prvo, ja ću vam da kažem da nije realno da ljudi koji se bave poljoprivredom plaćaju isto to gorivo kao i oni kad idu na more. Recimo u Grčku, oni sipaju svoj putnički automobil gorivo, odlaze na odmor, a da isto to gorivo sa istom to cenom ljudi koji se bave poljoprivredom kad odlaze na svoje njive, kada je gorivo toliko skupo da isto to plaćaju na taj način kao ti ljudi koji idu na odmor. Dakle, jako mnogo goriva ide po hektaru, zavisno od koje kulture, tu se znači radi u oranju, to je takozvana zimska priprema, onda imate setvene radnje, onda imate naravno i ono kada se vrši, kad imamo sve to do kraja cele godine, potroši se jako, jako mnogo goriva i to je zaista jako veliki trošak. Kada ukinete akcize, vi odmah pomažete tu poljoprivrednike, jer će onda to gorivo biti jeftinije i to će mnogo značiti i to nije kada kažete da je po litri, ne znam, 20 dinara, onda to kao nije to nije mnogo, ali to jeste mnogo, jer se mnogo, mnogo hiljada litara potroši goriva u jednom poljoprivrednom gazdinstvu, onda je to zaista igra cifara i tu govori koliko je to ozbiljan iznos novca uštede za poljoprivrednike. Sa druge strane, gorivo je otišlo dramatično u visine i danas je zaista sa ovim cenama i repromaterijala i sa tim gorivom kojim jeste i sa delovima tim koji odlaze, naravno potrošni materijal kao u traktoru i u svim drugim toj teškoj mehanizaciji, vi dolazite do toga da već sad apsolutno ste u gubitku.
Dakle, da bismo poboljšali tu stanje, mora doći do ukidanja akciza, ne samo 100 litara, nego kompletno mora biti za celu poljoprivredu, za celu godinu, to gorivo mora biti bez akciza. To smo govorili već 2 godine o tome i rekli smo da je to prva stvar koja mora se uradi. Druga stvar je svakako ovo odvodnjavanje porez, obzirom da je velika suša, to mora takođe da dođe u razmatranje, da se ove godine ne realiže ovaj porez tim ljudima baš zbog toga teškog stanja u poljoprivredi kada je suša u pitanju, i to je ono što ovi ljudi traže, i zabrinutost oko suncokreta, cene suncokreta, onda cene kukuruza koje ćemo imati, soja je potpuno uništena, mnogim njivama neće ni ulaziti kombajn, nego će se samo pokositi i, što kaže, zaorati, i neće biti ništa. To je ono sve što ovi ljudi su tražili. Treba da dođe ministar da kaže šta je budućnost, šta će da se uradi, šta će ova država, na koji način izaći. Međutim, oni se osijano i dalje ponašaju. Ministar poljoprivrede dođe da časka, onda se okrene i onda to ide kao uvrzeno kolo, ali ja vidim da ovde ima mogućnosti, ovde su ljudi složni, ovde su ljudi jedinstveni. U tim zahtevima vidim da nemaju namere da odustaju, i ja zaista od srca, kao čovjek, kao poljoprivrednik, kao neko ko živi od poljoprivrede, ali takođe i moje kolege poslanice ovde koji su zajedno sa mnom, Danijela Grujić koja je iz stranke Slobode i Pravde, ona je predsjednica i gradskog odbora naše stranke, tu je i naš prijatelj i brat, da tako kažem, Željko Veselinović, koji je inače i predsjednik sindikata Sloga, i to su, evo, ti nas troje poslanika smo ovde da damo podršku. Tu su ljudi iz gradskog odbora stranke Slobode i Pravde koji su takođe ovde sa nama, i imamo tu zaista ljudi koji su spremni da podrže ove poljoprivrede. Vidim da tu dosta ima novosađena raznih ljudi, boto iz medicine, advokature, ima ljudi čak koji su i ovde u administraciji zaposleni, podržavaju ovde ljude, tako da mislim da zaista će ovaj put uroditi plodom ovaj protest i ove blokade, i da će konačno na jedan bar mali način, jedan ozbiljan iskorak prema poljoprivredi biti napravljen, isključivo o tom upornošću, ali i podrškom ljudi koji podržavaju te ljude koji su protestu. Dejane, ajde čisto da približimo ostalom delu stanovništva, kakva je situacija alarmantna i sve. Ajde da smo na tržištu sad i da nema, da ne postoji država, nikakve subvencije od države. Koliko bi bila realna, na primjer, po vama cena kilograma brašna, a da seljak ne bankrotira i ne bude opljačkan? Čisto da znaju ljudi koliko su to ogromni troškovi. Znate šta, ovde je stvar, zaista je sad paušalna stvar uzeti i govoriti o tome, jer stalo su cene kontradiktorne samoj situaciji. Ne treba menjati cenu brašna, da ne bi to pogrešno neko razumeo, ovde ne treba i ne traži niko da se povećava cena brašna, ovde treba da se samo država uključi, da li kroz subvencije, ali ne mora to uvek da budu subvencije, postoje razne mere. Znate kojim država treba da priđe ovom problemu, da ne bude poskupljenja ni ulja, ni tog brašna, da to ne prati to, da ne bude seljak podiže cenu. Ja bih voleo da to građani Srbije jako dobro shvate, šta god, da razumeju o čemu govorim. Dakle, ne pričamo mi ovde i ne traže se ovde na protestu da se podiže cena brašna, ulja, bilo čega, mesnih proizvoda, mlečnih proizvoda. Ovde se traži cena otkupne, znači država koja otkupljuje, da li to preko robnih rezervi, da li preko tih klaničnih udruženja, ali država mora da izađe sa jasnim, ponavljam, ne mora to uvek biti subvencije, mogu biti razne mere kako da izađu prema tim udruženjima, prema poljoprivrednicima, i na taj način sačuva se cena prema građanima. Da li će država posle povećati te cene brašna, ali isto tako povećati plate i penzije, ja sam zaista ne bih da ulazim u taj detalj, to bi morali nekom drugom prilikom, ali ono što jasno želim da kažem građanima Srbije, da ovde nije zahtev da se poveća cena ni brašna, ni ulja, ni mesa, bilo šta, ovde je samo zahtev prema državi, da država izađe prema raznim načinima, prema njima, i da im omoguće da se dalje bave poljoprivredom i da naravno žive od te poljoprivrede. Samo je to suština. I za kraj, evo, vaš kolega poslanik Jakovljević, koji isto se bave poljoprivredom, on je
govorio o tome za Srbin info da na kraju bi trebali seljaci da dođu u Beograd i da pred vladom Srbije traže do kraja da im se ispune zahtevi koje on podržao. I pa zanima me kakav je vaš stav povodom toga i kako vidite dalje, u kom pracu treba da ide protest i kakve imate informacije u kom će pracu, jer će i sutra preko sutra seljaci blokirati Novi Sad. Pa evo, tu smo se usaglasili, Danijela, Željko i ja smo govorili sada o tome, razgovarali ovde i doneli smo neko, da kažem, jednoglasno mišljenje da bi trebalo samo da podržavamo ove ljude i koja god da odluka bude, da li to znači odlazak u Beograd, da li je širenje po drugim gradovima, zaista nećemo ulaziti u to, ali ćemo svakako već unapred, kažem, podržati ove ljude u toj borbi. Koja god odluka da bude, mi ćemo biti i tu i naravno spremni smo, ukoliko policija ili drugi organi budu krenuli silom na te ljude, mi smo, evo nas tri poslanika, spremni da stanemo ispred tih ljudi, pa ako treba da biju, neka biju prvo nas poslanike, pa onda sve dalje. Dakle, mi smo samo tu da im pomognemo, nećemo uticati ni na koji način na njih. I evo kažem još jedan put, nas troje smo se tu usaglasili zaista da samo podržavamo i svaka odluka koja sa njihove strane bude, staćemo jednoglasno iza nje i borit ćemo se da dođe do željenih rezultata, zbog čega su i zapravo i oformljeni ovi protesti i ove blokade. A sami organizatori šta kažu, dokle, da li će i sutra da protestuju, da li narednih dana? Znate kako, mi zapravo nismo želeli da ulazimo ni u te razgovore sa organizatorima na taj način da ne bi se protumačilo u javnosti da želimo da utičemo na bilo koga. Mi smo iz tog razloga sve ovde udaljili i stojimo sa običnim poljoprivrednicima i ne želimo da utičemo ni kroz insinuacije na bilo kakvu vrstu odluke. Dakle, ovde smo da slušamo šta oni kažu, kada iznesu neke stavove, da ih podržimo. Kažem još jedan put, ni na koji način ne utičemo i zato ni ne znamo šta oni tamo se dogovaraju, ne utičemo na te razgovore, ne učestvujemo u tim razgovorima. Ali još jednom ponavljam, Danijela, Željko i ja smo tu da stanemo ispred njih i da na svaki način branimo ustav ove zemlje, to je sloboda i pravo izražavanja i protestom i blokadom, dakle da branimo demokratiju od svega onoga što bi moglo, mislim, biti pokazano od strane režima, a nadam se da neće. Hvala vam, gospodine Bulatoviću, što ste još jedan put dali izjavu za Srbin info. Hvala vama na pozivu i još jedan put prijatan dan za sve vaše slušalce i gledalce vaše televizije. Prijatno vam.